pogledali smo odlomak iz animiranog filma Ratatouille i tema današnja ili naziv panela je New Kids in the Block. Hoćemo da odgovorimo na jedno bitno pitanje, koja je nova publika restorana u regionu. Danas sa nama su Dejana Crveni iz restorana Piknik, Novi Sad. Izvoli. Filip Ćirić, restoran Homa, Beograd. Maja Mačković, Masterchef Združenja Creation, Masterchef Association, dobrodošli. I Gabriela Ključe, gastroblog kod Gabriela iz Sarajeva. Mnogo smo nešto razdvojeni, ovaj, a? Možda da spojimo, da. Spaju stolove, a? Ne, okej. Okay. Ne, nemoj, evo, Robert Maš. Da bi se video projektor, dobro. Ovako ćemo se gledati preko puta. Odmah smo se udomaćili. Ima jedan zabavan i težak zadatak da odgovorimo kako izgleda taj savremeni kafanski čovek sa svim tim gadgetima, telefonima i ostalim digitalnim napravama i koliko to utiče na ugostiteljsku scenu u regionu. Tako da, evo, Filip je u manjini, hoćemo početi džentlmenski od njega. Imaš mikrofon. Čujemo? Dobar sam? Dobro je. Ok, za ljudi znaju ko si, ti si zvezda ovaj, beogradskog ugostiteljstva, restoran Homa, fine dining. Kako ti vidiš ove savremene tehnologije, koliko one menjaju ugostiteljstvo i ko koga tu menja, da li ugostiteljstvo publiku ili publika ugostiteljstvo? Pa, pre svega ja mislim da je zapravo ta digitalizacija u prosto obraćanju i sam vid prezentacije preko društvenih mreža i ovaj, svih tih brzih web mreža jako povoljna za sve nas. Na taj način možemo... Dobro, čuje se. Ovaj, na taj način baš brzo možemo da predstavimo sve to što radimo i sve što danas se i kaže, ako te nema na mrežama, prosto ne postojiš. I tako je vreme prosto došlo. Svaki dan kada se nešto uradi novo, inovativno ili kako već, je bitno da se objavi i ja to radim prosto na dnevnom nivou. Da. I tako da prosto mislim da je to jako neophodno. Bitno i neophodno, tako je. Ok, Majo, je li ljudi sada sve više idu u restorane da se slikaju ili da uživaju? Moram priznat ovako, prošli tjedan sam bila u Šibeniku na konferenciji jednoj na sličnoj temi i završili smo u Pelegriniju nakon toga na ručku. Pelegrini je inače već 3 godine za redom najbolji restoran u Hrvatskoj. Bilo nas je 3 za jednim stolom, 2 za drugim. Jeli smo zaista svak svoje hrpetinu hrane, koja se ohladila do te mjere da je bila skoro pa nejestiva, jer smo svi skakali po tim stolovima da bi fotkali hranu. U jedno doba je čak i vlasnik došao do nas pitati je li sve u redu, na što smo mi rekli naravno da je, o čemu pričaš, samo sve mora prvo na mreže prije nego mi to probamo. Ima naravno krajnosti i s jedne i s druge strane, ali to je sve dio tehnologija, dio svijeta u kojem živimo. I jedenje i ta činjenica da sve što radimo danas mora biti online, to je nekako prožeto sad u tom istom procesu. A kad se priča o publici, ovo što je kolega rekao, mi smo zapravo ti koji kreiramo novu publiku. Pitanje je hoćemo li se obraćati publici nekakvim konvencionalnim metodama, televizijom, novinama, radijom, ili ćemo se, kao što i moramo, biti na internetu, biti online i obraćati se publici koja je danas tu, koja živi, koja je brza, koja konzumira upravo to što nudimo.
A recimo malo o tom fenomenu sa psihološke strane, na primjer, zašto ljudi imaju potrebu da slikaju hranu pre nego što je pojedu? Da li je to neki hedonistički moment nove generacije kada ljudi jednostavno žele da naprave neku uspomenu ili je to jednostavno, evo sad nam je dobro, želimo da svi vide koliko nam je dobro? Ja mislim da je to prije ovaj drugi. Mod. Moda, upravo. Moda. Moda. Trend, znači stvar je trend, je li tako? Znači, ali svakako je pozitivno i jedno i drugo. U svakom deli se slučaju, lepa emocija. Nama kao ugostiteljima je dobra reklama, a kad smo s druge strane, opet je dobra nekakva zazancija i ono, evo vidite me, tu sam, jedem, uživam. Ok, Gabriela, ti imaš blog, znači u tom digitalnom svetu si prisutna i vidio sam da tvojim blogom dominiraju jako dobre fotografije hrane. Koliko je to bitan moment za svakog ugostitelja, za svaki restoran ili gastronoma da predstavi svoj rad ili proizvod na taj način? Koliko je vizuelno dominantno danas? Mnogo. Mnogo, jeste. Ja za svaku mediju koju sam dala izjavu uvijek smo pitali tko vam radi fotografije. Svoje fotografije radim sama mobilnim telefonom. Interesira me food fotografija. Ali u pravom smislu riječi da se ode na neku akademiju, nauči, završi dobar tečaj ili već što je već potrebno. Nisam stekla dojam da su toliko interesantne, ali uvijek je reakcija zaista iz cijeloga regiona, tko mi radi fotografije, eto čak mene na Instagram mreži uopće nema, ne uspijem jer se ja nema. To je zanimljivo. To je vrlo, vrlo zanimljivo da nisam uspjela otvoriti jer ja imam svoj blog, ali se ja bavim proizvodnjom kolača, autohtonih hrvatskih kolača u Bosni i Hercegovini. Baš imam malu manufakturu, za ovu godinu sam ispekla nekih 1500 torti, a blog je nastao, eto, zbog toga što su primjećivali na mom običnom Facebook profilu fotografije, daj pokreni nešto, napiši koje je slovo i eto, tako je to ispalo. A zanima me, da li te ljudi drugi sa strane zovu, angažuju da im radiš kampanje za njihove restorane, da predstaviš ono čime se oni bave, obzirom da očigledno imaš talenta da to dobro zapakuješ? Mene više zovu ovako neki brendovi da svoj blog, kažem, preprodam ili da se oni, pod navodnike kažem, nakače, da se napravi neka kampanja, nego što me zove u restorani po Bosni i Hercegovini, eto smještena sam u Sarajevu, glavni grad, ne mogu baš reći da smo bogati sa tom gastro scenom na nekom zavidnom nivou, šteta. A s druge strane, opet je pogodno za nas koji smo tako došli, ja nisam dugo u Sarajevu, nekih 7 godina od kad sam i u braku sa Bosancem, da, to je bio razlog mog dolaska, da. Stvarno, u meni miks, ovdje je Dalmacija prevladao, ja sam pola Dalmatinka. Bosanac se zanimanje. I nema blogera, u Bosni i Hercegovini food blogera nema. Redka vrsta. Zvučilo je kao zanimanje, ali kad sam... Fatalno, geste. Vratit ćemo se od francuskih ljubavnika preko Srbije. Da ne kažemo dijagnoza, ali smo se razumeli, da. Sad želim da pitam Dejanu i sve vas, da li je uopšte moguća polarizacija stara publika, nova publika, da li je uopšte ispravno definisati to na taj način? Da li je to jedna ista publika koja evoluira i sa nekim novim trendovima jednostavno menja svoj oblik ili je samo Dejanu pa ćemo se vratiti? Znači, da li ti na pikniku kada ljudi uđu, pošto si ovaj iskusni ugostitelj, imaš tu skener mašinu, da li skeniraš i kažeš aha, ovo su novi, ovi su stari? Ne bih ja napravila takvu podjelu, mislim, po mom skromnom mišljenju, stari i novi gosti. Svaki gost je dragi dobrodošao i svaki gost je posebna priča za sebe. Da, svaki gost ima svoj psihološki profil, svoju dušu, ono što voli. Ne bih voljela da bilo kakvu kategorizaciju radimo gostiju, ali da nađemo individualan pristup svakom od njih, gostu pojedinačno ili ekipi koja dođe u goste kod nas, to da. Jer pored toga što na meniju dobije ono što je lepo servirano ili lepo prezentovano, veoma je dobro da se na meniju nađe i neka lepa reč, veoma je lepo da se na tom meniju i nađe energija tog mesta, sve ono što je u to mesto smo se potrudili da ugradimo. Krv, smeh, suze, znoj, svađe, sve to na meniju i sve to pred gosta treba da izađe onako. To je dakle uloga dobrog domaćina, tako? Upravo, tako. I bitno je da mesto ima svog domaćina i da taj domaćin bude Dejana Crveni, koja je i jeste piknik, tako da... Ajmo jedan veliki aplauz. Dobre, ne bi ja mogla da nemam još to ruku oko sebe. Mi smo jedan velik sistem, imamo preko 50 zaposlenih zaista. Bez toga da ne znamo jedno drugom da dodamo loptu,
teško da bi izdržali. Ok, ok, hvala ti. Hvala. Filipe, kako možemo svrstati Home u koju grupu, ako je uopšte moguće, da ne kažemo da je to trendy restoran u Beogradu, znači popularni ste, koliko je bitan koncept, koliko nova publika traži koncept na stranu kvalitet hrana, gastronomija, ambijent, da li je koncept nešto što će u budućnosti predstavljati, igrati veliku ulogu kad je ugostiteljstvo u pitanju? Pa malo pre je Tamara govorila vrlo na jedan vrlo opširan i složen, a dobro objašnjen način šta zapravo znači visoka gastronomija. Mi se trudimo da damo nešto najbolje od nas, to je od sebe. Isto tako, bez dobrog tima nema uspeha i nema ni tih rezultata koje smo do sad ostvarili svi mi koji smo bili deo Home i svi mi koji smo Homa, pošto Homa nisam ja. Je vrlo jasno. Šta hoću da kažem? Zapravo mi smo uradili nešto što je, napravili smo hranu o kojoj se razmišlja kada se konzumira i to je fenomenalno rečeno davno. I to je bilo nešto novo za srpsko tržište. Zašto? Zato što smo predstavili neka jela kroz neke strukture koje u tom trenutku nisu bile nikome poznate. Možda nekim profesionalcima koji su se slučajno zadesili u Homi baš u tom periodu. I zapravo odatle je potekla cela priča Homa, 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 Homa. Sad postoji i bistro koji je potpuno sušta suprotnost od Home. Imam neku situaciju gde ljudi kad odu u bistro očekuju tako nešto inovativno kao što smo do sad radili u Homi. Pa ja tu treba da opet objasnim šta zapravo mi radimo. Šta je zapravo suština ovoga što želim da kažem, je to da je ta naša inovacija i ona najveća posvećenost tom našem radu, koji je imao za cilj da predstavi neke nove strukture i neke nove oblike, opet na neki način poznatih ukusa na neki novi način kroz taj određeni servis, je zapravo nas odredilo, kao i evo sad donio sam ove tanjire i njih da pokažem. Da, recimo samo par stvari o tim tanjirima. Ti si dizajnirao tanjire koje se nalaze ispred vas, znači da je taj moment takođe bitan. Malo je teže reći da sam ja baš dizajnirao, zato što je to već stvaralaštvo nekog drugog umetnika koji se bavi stonom keramikom. Gospodin je profesor na Fakultetu primenjenih umetnosti i prosto se bavi izradom tanjira, izlaže raznorazne neke oblike koji su... Ovo dosta izgleda tradicionalno. Mi smo imali, zapravo to je bila neka ideja Skandinavije, ovo je neka ideja da se predstave boje i dizajn Japana. Ovo bi rekao da ima malo više smisla i veze sa ovim Mediteranom. Složenost izrade ovih tanjira je izuzetno velika i mislim ovo su, za sad pošto tek ulazim u to, možda je bilo i pre rano za mene da se predstavljam kao ne znam kakav proizvođač ili dizajner. Mi smo to radili za potrebe Home i naših jela koje su sada usledili i za potrebe bistro, ovo su jela iz bistro. Ali ste uspeli svakako da nametnete neki svoj stil koji je prepoznatljiv. Dobro, ovo je kratko, ovo je, recimo, ovaj način izrade tanjira je izuzetno složen i težak i moraš biti baš dobar. Okay. Izgao ovu nabukljenu. A ovo je jelo iz fine dininga, velika je razlika između onog prethodnog i ovog. Evo i ovo je iz Koma. I tako da, htio sam samo da kažem koliko je bitan sveukupno predstavljanje. Znači, paket je u tome gde svaki tanjir ima nekakav odnos sa idejom samog jela. Tako da, ako radim neku tunu sa nekim azijskim začinima, upotrebit ću ovu zeleno-plavu boju. Evo, ovo je neki... Opet da kažemo i da je to koncept i bit će sve bitniji i bitniji. Tako je, i tu nema kraja. Kada je reč o regionu, mislim da svaka zemlja je specifična na svoj način, tako da hajde da nastavimo o ovoj novoj publici. Kakva je situacija u Hrvatskoj, Maja?
Meni se jako svidilo ovo što je Tamara malo prije rekla, da kad se nađe negdje želi jest tu kuhinju, ne japansku, kinesku, francusku, ne znam nja šta, uz dužno poštovanje naravno svim tim kuhinjama. Ja i genetski i rodno i kako bi to rekla, kroz svoje pretke dolazim iz obitelji, iz mjesta kojemu je Mediteran, odnosno mediteranska prehrana imanentna, Hvar je srce Mediterana. Ja već godinama ponavljam jednu činjenicu, a to je da je našoj regiji, ne samo Hrvatskoj, naša gastronomija je na nekakvom nivou, uopće ne znam kako da to kažem, kao da se sramimo svega što imamo. I uopće ne znamo cijeniti ono što imamo. Ja kroz razgovore sa svojim kolegama, kad ih pitam zašto ne služe našu hranu, zašto ne uzmu ono što imaju i naprosto ili kroz nove tehnike ili kroz prezentacije ne prezentiraju to na malo ljepši, moderniji način da privuku pa i novu publiku. Jer ako je neko u stanju bez problema jest i fast food i bilo kakav food, zašto mu ne daš traditional food na malo ljepši način? Kolege mi često odgovore, ali tipa, znaš, pa naša kuhinja je tako primitivna. Ja kad pričam o Hrvatskoj, mislim, uvijek im postavim pitanje odakle da krenemo. Hoćete sa istoka, hoćete iz Dalmacije, iz Istre, iz Dubrovnika. Mi imamo takvo bogatstvo kuhinje, a onda i vi i Crna Gora i tako dalje, da ne nabrajam. Imamo takvo bogatstvo da bi mogli napraviti takav brand da pometemo cijeli svijet. Ali mi ćemo se uvijek rađe ugledati i na Francusku, i na Italiju, i na Japan, i na, ne znam. Trava je uvijek zelenija u tuđem dvorištu. Upravo to. Nama je u restoranu, recimo, upravo ovo s čime smo počeli, čime smo otvorili ovaj panel, taj moment kad staviš zaloga i te hrane, bilo koje hrane u usta, da ona izazove emociju. Da. Ne mora čak biti ni ugodna emocija, ali da izazove emociju. To je poanta. Kao iz uvodnog filma, iz Ratatouille, to je ono što želimo. Upravo to, a to se ne mora postizati samo na način da se fasciniramo ne znam kakvim visokim kuhinjama, ne znam kojih zemalja, jer to imamo doma. Svi mi šefovi na kraju krajeva dolazimo iz tog svijeta, nismo se rodili s ljubavi prema gastronomiji. Dobili smo je od nekud, najčešće ili od mame ili od bake. Dakle, od doma. Da, sve u ljubavi. Gabriela, iz pouzdanih izvora sam saznao da ti želiš da ostvoriš svoj restoran. Ne znam da li je to istina ili ne. Bistro, okej. Okay. A inače se baviš... Malo prije sam pitala kolegu. Da. On će ti dati par dobrih savjeta. Inače se baviš cateringom i tome. Koliko je taj moment edukacije tvojih klijenata i ko to na koga utiče više? Da li ljudi stvarno znaju šta žele ili na kraju dođu sa jednom idejom, a završimo sa nečim skroz drugim? Pa ja sam napravila ovaj jedan tako mali, kratki instant boom u Sarajevu, moram opet reći to u Bosni i Hercegovini, nešto sam radila u Banja Luci 2-3 puta i Mostar. Moj catering se razlikuje od ostalih, dosta ima catering kuća i ta usluga je, zato što je to diplomatski grad, sve ambasade su tamo, glavni grad je i uvijek se nešto događa. Ja možda imam u ponudi 3 ili 4 jela zalogaja. I to je bila jedna velika prednost. Kad god pošaljem ponudu, ljudi očekivaju nekakvu listu, kao da ću ja sad napremiti minjon ovaj, vakav, zalogaj, sir s onim. Ne, u mene su vrlo stvari jednostavne. Opet kažem, mediteranska kuhinja je prisutna. Reci nam, zašto ljudi ovdje misle da ako je nešto komplikovano, to je automatski skupo? Pa to pričamo. Ako je nešto jednostavno, to nije dovoljno ekskluzivno. Pa zašto ja sam uspjela to nekako razbiti. Zato što dokazalo se, zato što radim sa vrhunski kvalitetnom namirnicom, spoj mene kao estete, dobre energije, dao je dobar proizvod. I ja sam zaista napravila jednu jako, jako ugodnu priču u Bosni i Hercegovini. Evo tebi onda da postavim i sljedeće pitanje, pa da krenemo drugim tokom, krugom, da promješamo malo. Kako targetirati milenijalce ili ljude koji žive na internetu faktički? I ti ćeš, da, isto pitanje će biti za sve. Kako targetirati i animirati te ljude, svako od vas da mi kaže kratko iz svog iskustva, kako njih dovesti u kafanu, u restoran?
Kod mene je bila priča, eto kažem, vrlo spontana, kao da su oni mene uvukli u to. Oni su tebe targetili. Da, nekako, jeste, nisam se previše, eto pa zaista interesantno da nemam Instagram otvoren, a pričam o hrani i gastronomiji. Jednostavno su napravili oni od mene ovo što sad ja jesam. Na tu target grupu koja već eto postoji. Ti si na neki način proizvod interneta i pomogao ti je dosta u karijeri. Jeste. Ok, evo Maja ima spreman odgovor na pitanje. Samo jedna riječ, iskrenošću. Pričali smo malo prije o fotografiji, o... Spontano. Upravo to. Znači, možete vi unajmiti agenciju, profesionalce, rezultat će vrlo vjerojatno biti i vrhunski i efektivan i sve će to biti divno, ali kad ste vi iskreni, kad pokazujete, ja imam i na Instagramu i na Fejsu i na Twitteru milijardu primjera kad smo u kuhinji, kad je gužva, kad se desi neko, ispričavam se, sranje, fotkaj i objavi. Čisto da se ljudima prezentira da smo i mi samo ljudi, da nismo master šefovi koji su nepogriješivi i rođeni savršeni. Dakle, shit happens, jelo može i da zagori, recept se može desiti da, ja sam znala i u kolumnama svojim objaviti recepte koji nisu uspješni, čisto da im pokažem. Jer ljudi vole da vide realan život. Upravo to. I na taj način im se približite u biti. Ostvarite nekakvo povjerenje. Da. Evo za Dejanu, kako vi vrednujete kao te goste koje nose određeni ekstra potencijal, u smislu ti voliš kada neko uđe pa fotka po restoranu, pa to šeruje na mreži, da li ti ono motivišeš ljude, da li imate neke akcije, aktivacije koje su usmerene ka toj mlađoj generaciji? Nemam. vidite na tradicionalni pristup. Nema tu tradicionalnog pristupa po meni, tu ima individualnog pristupa. Ili si se rodio za nešto u životu i to voliš i daješ celog sebe, celim svojim bićem. Možemo mi, ja sam prva sad koja ću evo reći, baš me briga za Facebook i Instagrame. Kao u svemu što, sve vreme pričamo o tome, ali kao u svemu što u životu imamo balans, treba i u ovoj priči imati balans. Što znači, ja kada neko dođe kod nas na piknik i kada sedne pored Dunava i kada zaroni onaj mir, tišinu i kada uzme tablet ili mobilni telefon, ja dođem i zamolim ga ljubazno da ostavi i da uživa u svemu onome što priroda tog momenta treba da mu pruži. Prenatrpani smo asfaltom, prenatrpani smo nečim što je nepriroda i ne možemo apsolutno da dopremo do užitka koji je u nama i da ga podelimo sa onim što smo dobili i od konobara i od domaćina i od cijelog tima koji je u tom restoranu. Zaista treba da prospemo sebe pred gosta i da, to smo mi, kao što Maja sad malo predivno rekla, da to smo mi i takvi smo. Došli smo ovde da uživamo. Mlada publika po meni ne dolazi u restoran da uživa, ona dolazi da radi samo promociju. To se dešava jako retko. Gosti koji zaista znaju da uživaju svemu onome što se servira pred njih, a opet kažem, to nije samo hrana, znaju zaista da budu posvećeni i poštuju to što im to uživanje u sadašnjem trenutku daje. Ok, hvala ti. Da, htio sam pitam Viktora, obzirom da vi imate i super sajt koji je onako minimalistički na neki način prepoznatljiva estetika home, koji je vid marketinga najbolji za vas? Da li je to word of mouth ili smatrate da i savremene tehnologije mogu da vam donesu nešto ekstra što ne možete da uradite u offline svetu? Pa rekao bi jedno i drugo. Dakle, što se tiče predstavljanja na webu, mi imamo saradnju sa ljudima koji se bave profesionalnom fotografijom i onda mi to radimo zajednički. Ja radim servisom, to je čovjek slika, svako koristi, on koristi svoje slike u svoje svrhe, ja ih također koristim za promociju svog nekog rada i to na neki način predstavlja Homu od samog početka. Prosto, eto, trudimo se da budemo što precizniji u tome i naravno podržavam apsolutno način predstavljanja svog nekog odnosa prema poslu i radu i na način koji bi trebao svako da bude javan i to je sasvim normalno, svi naravno mi grešimo i tako dalje, ali eto, to je neki naš način s te strane, a s druge strane naravno iskustvo je nešto što se prepričava, znači sve mi to što pokažemo, to će se prepričavati.
u dobrom ili u lošem. Ok, hajde da vidimo da nam Maja preporuči neke stranice svetske koje su na online-u napravile neke velike stvari, obzirom da si ti baviš blogom, verovatno imaš reakcije raznih ljudi koji te sad ovde sretnu pa kažu ja pročitao sam tvoj tekst ili neku recenziju ili sam vidio super recept. Da li ti tražiš inspiraciju na webu i da li ti neko privuku pažnju? Ne bih nužno rekla da tražim inspiraciju. Meni se inspiracija desi. Znaš zašto te pitam? Sećaš se kad je bila ona velika pomama onih kulinarskih kanala od Jamie Olivera pa tako dalje i tako dalje, pa smo onda dobili specijalizovane kanale koji se 24 sata bave time, ali sad imamo jedan drugi fenomen, a to je da ljudi koji, da tako kažem, nemaju vremena, nego potrebna im je nova forma, da imamo te razne Instagram profile, mini blogove, Facebook stranice koje forsiraju sadržaj od 24 sekunde, gde oni u jednom time-lapse-u na jedan jako primamljiv način plasiraju neki recept. Apsolutno. Ja sam tu vrlo, ne znam kako bi to uopće definirala, kod food blogera koji su, ja njih obožavam. Prvo zato jer su to u pravilu entuzijasti zaljubljeni u to što rade. Čim si ti zaljubljen u to što radiš, proizvod je fenomenalan sigurno. Većina njih je vrhunski proizvod do sekunde, dok se tu ne upletu sponzori, novac, velike globalne kampanje i tako dalje, gdje to postaje onda iskomercijaliziran proizvod koji više naprosto nije autentičan. S te strane, mislim, rekla sam, ja inspiraciju ne tražim onako a priori, naprosto ti si inspiraciju u suštini, je li to poenta? Ne, ja ju nalazim, evo ovako, u svakodnevnom životu, ali kad se radi o, recimo, istraživanju, uvijek više volim pogledat nekog ko tek starta, nekog ko je u tom zaista ono zapaljenom dijelu svoje kreativnosti kad tek starta i kad gori za to da napravi nešto dobro. Gabriela, isto pitanje za tebe, molim te. Ja sam upravo u tom vakumu, malo blog stagnira jer imam jako puno tih ponuda koji brend da mi se, evo, budi pamet, baš smo pričali i sinoć o tome i malo prije, obično se dogodi da ja velike kompanije koje se ne uklapaju u moju konceptualnu priču hrane koju radim, njihove su ponude najozbiljnije. Tad se zateknete šta, kako. Da li ja želim biti rudar narednih 10 godina ili da sad nedlje sam na odmoru, da putujem u egzotične zemlje ili... Razmišljate. Ne, prije godinu dana kad sam dobila prvu ponudu, rekao sam, ma ne dolazi u obzir. Ja ću da pišem blog, ja ću da otvorim mali bistro sa 15 mjesta, pa sam ostala iznenađena kad je kolega rekao 50 da imaju. To je već kategorija malo... ja želim to, ja želim da radim za jedne malo bolje vrećice dnevne, ja želim da živim u Sarajevu, planina mi je pola sata, more mi je 2 sata i to je za mene idealan život, obitelj, još jedno dijete i eto. Međutim, kad vam se dogode stvari zaista, kad vas opsjedaju tako stalno, još je Bosna i Hercegovina vrlo poznata zemlja po tome da zaista sve ide preko nekakvih prijateljskih odnosa, daj molim te dovedi tu Gabrielu, daj da s njom popričamo. Postala si uticajna u prevodu, je li tako? Da, to je nevjerovatno. To, kompetentna sam jer sam živjela dugo u Splitu, u Hrvatskoj, živjela sam nešto malo u Parizu, u Nizozemskoj 7 godina, baš Bosna i Hercegovina, sve se rješava tako telefonom, dovedi je, uvedi je u auto, neka dođe, daćemo je, neka ona kaže sve što hoće, mi ćemo njoj dati. I zateknete se da razmišljate o tome. Bila je tema vegete, evo mene konkretno Podravka, vegeta, šta? Ja je ne koristim, ali ako vam neko ponudi milionček, dobro ćete se zamisliti. Okay, ajmo jedno pitanje za sve, možda sad ne pratim vreme, ali prekinuće nas kada bude trebalo. Mene užasno zanima kako vi ugostitelji možete da se opustite kada odete u neku drugu kafanu i kada ne gledaš da li je tanjir možda sa strane malo, da li nešto kaplje, da li je konobar doneo. Ja često kako konobaru pokazujem gde treba dobro ti pažnje. A nisi u svojoj kafani, da. Ja se ustanem i pospremim. Ne, kako to izgleda, ono, da li možeš kao, nisam normalan, mislim. Da. Mislim nešto stalno, da on kao prolazi, prošao je pored stola, nije video da nekom nešto trebam, kaže me, ovde on uzme, okrene se, zaši. Ok. Tako se ja opusim u drugoj. Ti, Dejane, ali možeš da se isključiš u kafani? Mogu da se isključim u toj meri što sam ja sa ove druge strane. Ja pružam uslugu i preko
mene, možda će sad biti gruba, ali da kažem, preko mojih leđa prođe ceo piknik u toku jednog celog dana. Znam sve ono što ja istrpim, podelim lepo i podelim ružno, da se ne lažemo, ima dosta ružnih stvari u našem poslu. Ne dođe uvek gost koji je spreman da sa tobom podeli zadovoljstvo, nego dođe gost koji je spreman da podeli frustraciju i tešku reči koju očekuje tebe da ga saslušaš i sve. Znači, radim sve ono što ne volim da meni gosti radi. Sedim, za sve kažem molim te, za sve kažem hvala, uvek imam strpljenja i to je to. Trudim se da poštujem onoga koji je došao sada ovom priliku mene da ugosti. Znači, svesno nivou, bravo, svaka čast. Da. Oj, isto pitanje, Majo, kratko. Otprilike jednako. Sve je stvar toga kako se postavite. Mm-hmm. Ako sam izašla negdje s namjerom da se opustim, opustit ću se, bez obzira na... Osim, naravno, ako nije nešto kardinalno, ali u tom slučaju isto neću traumatizirati, ustanem se i odem, to je to. Mm-hmm. Čisto zato jer dolazimo, što je kolegica rekla, s ove druge strane, pa znamo cijeli proces i... sve što to zahtjeva. Ok, znači, Gabriela, te male neke nesavršenstvo u tim situacijama drugim, kada ti odeš i samo želiš da budeš običan posmatrač i hedonista, ja imaju neki svoj šarm, jel tako? Pa, pokušam se opustiti, naravno, isto s ove strane zaštititi malo kolege, nikad se ne zna šta se tamo dogodilo, ali imam i ne grubu reakciju, ali korektnu. Kad se negdje zateknem i kad to bude zaista ono za kritike, poduzmem nešto po tom pitanju. Mada volim hranu, volim, uživam jednostavno, jer mi je to stvarno prioritet. Dolazim u restoran upravo, ja fotografiram kad pojedem prazan tanjir. Da, da. A ne, da. Da, upravo smo i pre ove konferencije prijatno prekrstili u slikaj pa da jedemo. Da li je to nova realnost? Da li je to nova realnost? Da li to novi ritual? Ste mene pitali, da. Da, nastavite slovo. Pa ne, rekli smo pre ove konferencije da je, da, što je nešto tradicionalno bilo prijatno pre nego što krenemo da jedemo. Danas se kaže slikaj pa da jedemo. Da li je to nova realnost i da li treba u stvari da se opiremo tome i da kažemo ok, ovo nije normalno? Ko poznaje stranu hedonizma i uživanja i procesa, napravit će korak, jeli, bez možda fotografije. Uh-huh. Ba sad sam evo nedavno isto u Maastrichtu sam bila u nizozemskom jednom restoranu koji čeka eto svoju neku prvu Michelin zvijezdu. Rade paste, 7 vrsta pasta sa morskim plodovima, imaju 5 stolova, ali kad uđete unutra morate svoj mobitel ostaviti, nema fotografiranja. Evo, Maja se ne slaže sa tim klimoglavom. Da, eto, mislim i događa se, da. Ne, apsolutno se ne slažem jer ja to mogu pričati s ove umjetničke, kreativne strane, jer ja sam i fotograf usput. Ja volim imati dokaz o tome šta sam jela, naročito ako mi se jelo sviđa, želim imati takvu uspomenu. I u ostalom, čemu etikete? Ako neko želi fotkat hranu, neke fotka. Ako je želi baciti kroz prozor, neke baci kroz prozor. Šta me briga? Ako je platio jelo, nek radi s njim što hoće. Dejana, tvoj stav. Ne mogu, ja sam se potpuno, sad sam odlutala, slušam njih dve i razmišljam koliko god sad ovo zvučalo prepotentno, kako god, ali kažem, ovakve tri žene na jednom mjestu, čudo bismo nas tri napravile zajedno. Moramo da upriličimo nešto. Ima Carmen. Jel imamo pitanja ljudi iz publike, pošto je živa diskusija, bilo bi cool da, jel imam neko pitanje, neko želi nešto da pita? Evo ovdje. Ovo je ukus Beograda. Čekaj, hoće ti treba mikrofon? Hoćete. Hvataj. Evo mikrofon. Rađena je analiza u jednom njujorškom restoranu. Godinama su pokušavali da shvate zašto je usluga, odnosno gosti na internetu se konstantno žale na uslugu koja je jako spora. Svojevremeno to nije bilo tako. I napravili su... angažovali su agenciju koja je radila istraživanje, našli su snimke iz 2004. i 2014. godine. 2014. oni konstantno imaju žaljenje na internetu, uglavnom komentare, da je usluga katastrofa. Šta se dešava, naravno, sve ovo o čemu ste pričali,
doprinosi tome rezultatima iz 2014. koji kažu da fotografisanje hrane, ljudi za stolom sve usporava, odnosno 2004. mislim da su ljudi naručivali hranu u roku od 8 minuta, a 2014. u roku od 21. Od momenta kada gost dođe u restoran i sedne, dok ne izađe, mislim da je prosek bio oko sat vremena 2004. a 2014. to je bilo sat i 55 minuta. Nisam baš minuti u pitanju, ako se dobro sećam. E sad, moje pitanje je koliko danas vi u svojim objektima vodite računa o tome kakve komentare vaši gosti ostavljaju na hranu, na fotografije, na svim društvenim mrežama, blogovima ili bilo gde, i da li pratite to i da li se trudite da te komentare zaista shvatite, odnosno ono što je pomenuto na prethodnom panelu gde su Nikola i momci iz salona su rekli da gost nije uvek u pravu. Ja se donekle zaista i slažem sa tim, ali da li se vi borite da popravite uslugu, za šta društvene mreže zapravo i služe onima koji ih tako shvataju? Hvala. Ko će prvi? Da. Gost voli biti zgotivljen. I u tom trenutku dok tako nešto možda kasnije ili je nekakav propust napravljen, tu treba imati šesto čulo. Za ljude općenito treba imati šesto čulo. Treba imati sluha. I on i kad šuti i kad je ili nervozan, to netko od nas, kolega, morao ili bi trebao da prepozna. To se može riješiti jednom čašicom nečega, to se može riješiti vrlo dobro ohlađenim jagodama, pipunom, komadićem sira, jednim titranjem finim, nenapadnim, kao ja tebe častim, ali zaista, kad mu se to napravi, ja mislim da se taj gost definitivno ponovo vraća tu. I to specifično. Mislim, Bosna i Hercegovina opet nešto naglašavam stalno. Merak, I oni su jako po tom pitanju. Vide, kad vide nelagod, odmah to stiže rakica, to malo voća, odmah sve ide preko reda. Događa se. Ja zaista u restoranu naručite, odete da pojedete dobar burger i čekate po 35 minuta. A dolazite tu vrlo često, odmah konobar dođe s nekom idejom nečega ili neko iz kuhinje pošalje nešto i dogod ta jedna fuzija, energija među gostima se iz negative počne razvijati u pozitivu. Filipe. Meni je bilo ovo pitanje fenomenalno, zapravo ta studija je vrlo zanimljiva, a mi smo, prosto od uvek sam desetak godina zapravo u Homi, pošto smo, mi postojimo jedno 5 godina pre Home pod drugim imenom, sada to da ne navodim nije bitno, smo uvek imali devojke koje su potpuno neprofesionalne i koje su učile servis od nas, od mene i mojih partnera. Učili smo ih da gost koji se pojavi na ulaznim vratima ima apsolutnu pažnju sve vreme od nas, do poručivanja jela. Dakle, on u tom periodu, čim dobije tu svu našu pažnju, on je za 8 minuta poručio. Sad sam karikirao, nisam brojao, ali otprilike to jako brzo prođe. I onda nema vremena za slikanje, gledanje, razmišljanje o bilo čemu drugom. S druge strane, kada se govori o hrani, to je ipak moje lično iskustvo, malo pre nisam stigao da kažem, dakle, kada dobiješ jelo i kad znaš, kada ti prosto predstave jelo, jelo je zanimljivo, na primjer, u nekom fine dine restoranu, negde čak i pišu na papiriću, kad ti stave papirić sa strane kad dobiješ jelo, od čega se sve sastoji, koje su to namirnice, koje su tehnike, sve, čisto pravu anatomiju samog jela, do toga u kakvom je tanjiru serviran i ko ti je prosto to sve uradio. A isto to može i konobar da ti ispriča. E sad, konobar uvijek proceni da li je pravo vreme ili pravi trenutak da sve on to tebi ispriča, ili ti samo prosto ostavi ceduljicu. U stvari, ni ne ostavi ti je, nego su sve ceduljice toga što će ti dobiti tu ispred tebe, samo ti skloni onu staru koju si već čitali. I onda ti nemaš vremena da slikaš, shvatiš kad si pojao kao, a mogo sam i da slikam. E to je sad stvar servisa i to je uvek do nas. Tako da, eto, to je moj odgovor. To su male tajne ugostiteljskog zanata. Da, to jeste jako bitno. Mislim, s obzirom da su gosti došli u restoran, na nama je da im mi posvetimo tu našu pažnju i da osjećate tu našu posvećenost i potrebu da mi njima udovoljimo. I to je zapravo suština servisa. Ok, hvala ti. Ima Robert jedno pitanje. Na jednoj od ranijih konferencija naših direktor jedne novosadske IT kompanije je rekao kako se publika u novosadskim restoranima možda
za koleginicu iz piknika je to pitanje ovaj, kako se menjala od 90-ih do danas, kao 90, u odnosu na to ko je imao najviše novca. Jer da se ne lažemo, na to ko će biti publika u restoranima utiče u vrlo dobroj meri koje kategorije društva u kojim periodima imaju novac, jer jednostavno, nažalost, živimo u društvu kome je ručak u restoranu za dobar deo populacije i dalje luksuz, da se ne lažemo. Prosto ne znam, ako bi se sprovelo neko istraživanje koliko posto ljudi u Srbiji jednomesečno bar jede u restoranu. Ja mislim da bi dobili poražavajuće rezultate ako gledamo na celokupnu populaciju. I on je rekao, 90-ih u novoskim restoranima su jeli političari. Oni su kao imali najviše novca. Onda 2000-ih bankari, dok banke sve nisu prebačene za Beograd, Vojvođanska, Erste i tako dalje. A sada, od 2010. nadalje, IT-evci, pošto je u Novom Sadu došlo do tog procvata IT industrije, ima negde oko 5000 zaposlenih u IT industriji sa prilično visokim platama koje idu i do 1500 i 2000 evra. Kako se, Dejana, jel vi osjećate te razlike kategorija gostiju, da li se različito ponašaju, sad da ne širimo sa strancima, nego kad posmatraš samo domicilne novosadske goste, novosadjane? Apsolutno se slažem sa ovom kategorizacijom od 90-ih pa nadalje, ali se ne slažem sa ovom završnom konstatacijom da su sada IT sektor najzastupljeniji u restoranima. Moram da dodam na svoje veliko iskustvo i 20 godina u ovom poslu da su apsolutno ponovo na scenu stupile 90. Apsolutno smo ponovo došli u to da u restorane dolaze ljudi, ne bih sad pričala o poreklu novca i ostalim stvarima, ali koji zaista nisu hedonisti, došli su tu da se slikaju sa devojčicama koje su doveli, došli su tu da se prikažu da je to, ako već pričamo o pikniku, nažalost ne bih voljela da se desi sa piknikom da je tu restoran gde dolazimo da se slikamo, nego zaista gde želimo da podelimo divne trenutke sa ekipom svojom, ali da, od političara, od onih koji su sa druge strane neke, u principu apsolutno ljudi sa dubokim džepom, apsolutno ljudi koji su videli da tamo neko vrti neku čašu i miriše pre nego što konzumira obrok, to su, mislim, možda ću sad biti malo gruba, ali to su plastične face bez emocije. Ne kažem da nema i ovih drugih divnih gostiju za koje mi živimo, radimo i ginemo i dolazimo na posao. I sa kojima je ljubav. Na kraju je ipak samo ljubav. Sjajno, dobro, hvala ti. Sjajno pitanje, Robert. Imamo jedno pitanje ovde. Evo, ja ću svoj mikrofon. Ok. Ja bih volela da postavim jedno pitanje i Maji i Filipu, u stvari svima. Mi vrlo često, ja se sećam nekih dobrih i pametnih vremena, kad smo dolazili, išli smo na neko mesto da bismo jeli to i to. Da li ima još uvek tog trenda? Šta je taj neki, ajde kažemo, signature dish, odnosno vaše autorsko jelo, nešto po čemu ste poznati? Da li ljudi dolaze zbog toga? A pre toga, pre vašeg odgovora, samo mala digresija apropo ovog produženog radnog vremena u Njujorku. Šta rade Francuzi? Ja sam nedavno bila u Parizu kad je u pitanju fotografije. Nemaju ništa protiv, možete slikati naravno sve. Ali nemaju Wi-Fi u elitnim restoranima. Kada smo mi jauknuli kako nema Wi-Fi, koji vam je to fazon, oni kažu, pa ljudi, došli ste da jedete, da se udvarate jedni drugima, da pričate, da radite i apsolutno su u pravu. Mi smo stvarno sve te lepe slike koje smo napravili poneli sa sobom, ali posle dužeg vremena nisam buljila u Android i gledala gde sam šta okačila, zapravo sam imala potpuni doživljaj svojih sagovornika. Dakle, signature dish i šta je to zbog čega ljudi dolaze. Da li postoji jelo zbog koga konkretno dolaze kod vas? Evo, izvolite. Ja osobno nemam signature dish, baš tam lani, ja mislim Ukus u Beogradu upravo odgovarala na to isto pitanje. Neću se niti praviti da ga imam, zato jer kad god kuham, dajem sebe full u tom trenutu. I najčešće najčešće većinu jela uopće ne mogu reproducirati, osim naravno ako nisu konfekcijska ili nešto baš tradicionalno što ide po receptu. Mi smo specifični po tome da imamo slow food, ajmo reći nekakav i fine dining, ali u domeni isključivo tradicionalno pa sa modernim twistom. Ovisi o hrani koju imamo svježu taj dan, ovisi o našem raspoloženju, o vašem raspoloženju, o vremenu, ovisi o
masu stvari. Tako da je u biti svaki posjet i svako jedanje unikatno iskustvo. Još neko da odgovori na ovo pitanje? Pa ja ću, zavisi od tipa restorana, na primjer. Postoji, ako je neki manji restoran, naravno da možemo da se ponašamo na ovaj način, dakle da to bude... Mi imamo taj luksuz. Da, to jeste luksuz, to je stvarno privilegija imati restoran s 20 mjesta i da možeš danas da kupiš jednu ribu i jedno jagnje i korpu povrća i ti si pobedio, ti si, i em si dobro zaradio, mislim. To je stvarno perfektan posao. Kada je veći posao u pitanju, kao što je pak njena kafana, to nije normalno, kafana ima naroda tamo i tamo nema zezanje. Pa zaista. U pravu si, apsolutno. A u mom iskustvu je to bilo, mislim, s obzirom da smo mi hteli da uradimo nekakvu, da inoviramo stvari i stanje uopšte u ponudi gastronomskoj, u ponudi restorana uopšte u tom trenutku u Beogradu. Mi smo odabrali mesto koje je u nekom napuštenom industrijskom kraju. Moj lokal je izgledao prvih par godina kao garaža. Garaža, znači samo klot, beli stolovi i ništa više, znači ništa, baš ništa. Jednu biljku nisam imao, sad imam biljke. Sad je... E sad, što se tiče hrane, morali smo sa hranom da se predstavimo i sve smo morali da uradimo nešto, znaš, kao, ok, ajde čvarci, šta ne radim, pa napravimo salatu, na primjer, i onda kao što salata čvarcima, pa smo nešto ispričali, pa ne znam, eto, ta čuvena saksija, ona nas je proslavila u tome što je to toliko šerovana fotografija da to ne može živi od toga, ja, da, zaista, davno bi prestao da je pravim, ali prosto niko me ne podržava u tom. I tako imaš, jel, ali eto, na primjer, taj signature, i mislim, to se pamti, to će se pamtiti sigurno. Evo sad vidim i svi prave te saksi i sad kad mi traže recept, ja ga i dam, nema problema, pravi, baš me briga. Mislim, to je to. A ima još dosta jela, sad stvarno da ne nabrajam, eto, taj kajmak s tartufima, ja sam baš ponosan na to, zato što predstavljam neku našu namirnicu, mislim, tartufa u Srbiji, koliko hoćeš, i nemamo pojem. Ma da. Da ih imamo, eto, ajde, i kajmaka ima dosta. Tako da spojim. To je bilo pitanje koje je bilo vezano, na primjer, za jedan ranije trend, na pečenje idemo tamo, na kobasice. Upravo, ja sam htjela reći, kad idemo negdje putovati, šta prvo napravimo, evo mi, svi. Da. Idemo zbog jela, naravno, evo ja sam jučer krenula na put, odmah sam, dok sam pred avion, gdje ću u Novom Sadu pojesti, šta se jede, dobro jelo, kakav je to popis, u ovom restoranu ću meso, u ovome ću pojesti ribu, inovativno ću otići na neko treće mjesto, radimo nekakav spisak zbog čega zanima me jako, da li smo sad mi, to jest, da li ste razmazili publiku, da li sada ti kada uđeš u neki restoran i uzmeš da čitaš meni kao Rat i mir, znači ono, ne možeš da ga pročitaš faktički i da hoćeš koliko je dug, ili treba imati ono tri stvari po kojima si poznat i onda kada ljudi kažu idemo tamo da jedemo to i to, ili meni treba da sadrži dosta stavki različitih. Dejana, reci nam. Kako ko voli. Evo, već si Češka, znači da si nervozna. Kako ko voli, nisam nervozna. Znači, Rat i mir. Nego bi stvarno dodala kako ko voli. Ja negde kad sam pravila jelovnik za piknik, i sam piknik i sve to, idemo tamo na sporo i to kako treba da uživamo i da čekamo hranu i da ne pripetimo koliko smo je čekali, samim tim je bio i jelovnik jedna stavka kojom se kupovalo vreme. A sa druge strane, ono, zbog svega savremenog što nam ulazi na sve strane i na nos i na uši izlazi posle toga, sam gledala da zadržim, ajde kažem, taj naš vojvođanski rečnik negde da bude sačuvan od zaborava. Pa bi ja rekla, dođite kod nas i na Miražđiku i na Udavaču i na Babin Komad. Ti si krstila svoje jela. Ja sam krstila svoje jela i malo pokušala da izabavim gosti na taj način. Ok, smo razmazili publiku, kako stoje stvari, da li publika menja nas? Mislim da se to stalno mijenja. I trendovi se mijenjaju i publika se mijenja. Moraš se nekako prilagođavati tome. Mi smo uvijek u tom istom fazonu tradicija, pa se prilagođavaš sukladno promjenama oko sebe. Li, nekad šaljivo, me, nekad ozbiljno, nekad... Da li konkretno vi koji ste, ajde kažemo, i na obali, imate taj turistički potencijal, na neki način imate veliki priliv ljudi svake godine? Sam htjela reći, možda ste vi nekako u prednosti,
jer ste stacionirani na jednom mjestu i radite 365 dana u godini. Ja, gledaj, dragi, mi radimo mjesec dana efektivno, tako ali da... Ali ima jedna druga stvar koju hoću da te pitam. Možda na neki način, ajde da kažemo, vama ljudi dolaze pa dolaze, u smislu da ta sezona koja je tako kako jeste na Hrvatskoj obali, donosi ljude... neminovno, bez obzira na bilo šta. Tako da, da li onda se dosta ljudi ulenji i u fazonu je kao, ne moramo mi da pratimo trendove, mi smo to što jesmo. Apsolutno. Prva stvar, Hrvatska nema turističku sezonu, naročito nema u tom kontekstu, nema strategiju, nama se turizam dešava. Već 150 godina nam se turizam desi 1.6. i završi 1.9. ili 10. Nema nikakve turističke strukture ni strategije, niti se mi obraćamo nekome. Osim možda zadnjih godina partijanerima i tom nekom vidu ultra, da. Zabave, a to veze sa gastronomijom nema. To je ono, paštete i McDonald's. Ali ja mislim da Srbi baš vole Istru i ta ideja. Vole i vraćaju se polako, ali nažalost gube se u toj masi upravo partijanera zadnje vrijeme. Ja mogu samo o Hvaru pričati, koji je, ja vjerujem i vama u medijima, tako fino izreklamiran kao nešto sjajno, lijepo sa cvjetićima i sve je roza i krasno. Nije. Hvar već odavno nema ni turizam, ni ima ne nešto prihvatam. Fine. Ne prihvatamo. Čekaj, ući ćemo sad u ozbiljnu svađu na kraju. Nastavit ćemo svađu u kafani, pošto nam vreme nam ističe. Hvala vam što ste bili tako šarmantni i pametni. Hvala publici na pitanjima. Hvala tebi. Hvala. Hvala učesnicima drugog kafanera. Ali prije nego što pređemo na tablet anketu, pazite, zadovoljstvo mi je pozvati mladog autora, jednog zanimljivog kuvara, Aleksu Žujovića, da vam se obrati. Aleksa. Dobar dan svima, hvala na predstavljeno, Olivere. Iskren da budem sa vama, ja i dalje ne shvatam da ja stojim na ovoj bini i da pričam i da sam izdao kuvar. Kad sam bio mali, stalno sam pravio nered u kuhinji i to moja mama dobro zna, ali kroz vreme su i moji roditelji shvatili da je kuhinja moja teritorija i da za uzvrat dobijaju jedno lepo jelo koje će ih uvek čekati na stolu svaki dan. Za mene kuvanje je jedno veliko zadovoljstvo i čini me srećnim, ali još srećnim čini kada ja kuvam za ljude i ja vidim da se oni smeju kada jedu moju hranu i da uživaju. Ali da se vratim na moj kuvar. Kako sam došao na tu ideju? Ja idem u školu, stranu školu, gde imam puno stranaca i oni mene stalno pitaju šta je srpska kuhinja. I tako je došao školski zadatak gde sam ja trebao svoj hobi da predstavim, koje je kuvanje naravno, i tu sam došao do ideje da u stvari pokažem šta je u stvari srpska kuhinja, gde sam svoje znanje kulinarsko ubacio u knjigu i izdvojio 30 recepata koje ja stvarno mislim da su srpska kuhinja i tako predstavio u ovoj knjizi da ljudi stvarno vide šta je srpska kuhinja. Isto tako bih želeo ovo vreme da izdvojim da se zahvalim mom mentoru Filipu koji je verovao u mene i stvarno... Pa dobro, ti si verovao u mene i naučio me dosta tehnika koje sam ja i koristio da napišem ovu knjigu. Hvala. Svaka čast, to je najviše zavisilo od tebe i tvoje ambicije. Svaka ti čast, stvarno si bio posvećen. I... Hvala. Isto tako bih želeo da se zahvalim vama što ste me pozvali da prisustvujem ovakvom događaju u Food Talku, gde meni je jako zadovoljstvo da ovako pred ovakvim imenima pričam o svom kuvaru. I isto tako bih želeo da podelim par primjera ka vama, ne znam ko želi uopšte da vidi. I hvala vam puno. Hvala Aleksa, bravo. Hvala Aleksa, hvala. Aleksa, ovdje. Ovi su važni. Ovi su važni. Sad znamo ko je zvezda konferencije. Evo, dakle,
mi ipak moramo dalje, imamo još puno, puno posla. Molim, pogledajmo sada video prilog ili kompanije. Samo malo pažnje. Moram govoriti brzo. Imate samo 10 sekundi. Evo dakle, vrijeme je za našu tablet anketu. Riječ je o odgovorima koje su dali učesnici konferencije, koji su s nama ovdje u sali. Molim dakle učesnike panela za kratak komentar. Ovo je većina novosadske publike, obzirom da je zakon u Novom Sadu. Ajde Dejane, ti znaš ovu stranu. Zašto piknik nije na listi? Aha, dakle, da odgovorim, u kojem piknik od ovih restorana? Evo, ja ću pročitati naglas. U zaku sam sinoć bila i bilo mi je sjajno. I ja sam već. U kojem od ovih restorana ste bili bar jednom u protekla 3 mjeseca? Madeira, Franš, Toro, Homa, Klub književnika, Vajn, Deli, Zak, Sakura i ni u jednom od pobrojanih. 7, 7, 6, 7, 7, 4, 14, 4, 10. Da, evo reci ti, Filipe, da. A, pa u posljednje 3 mjeseca nisam bio u Franšu, Klubu književnika i ni u jednom od nabrojanih. A obzirom da su gosti iz regiona, njih ćemo voditi ovaj sat posle ovoga, tako da nismo ravnopravni u odgovaranju na ove pitanje. Hoćeš ti, Dejana, zašto nema piknika na listi? Zašto su svi u pikniku svaki dan? A pa zato da treba sada zagolicamo maštu za šta je to u pikniku, aha. Pa da, ajmo da vidimo. Dobro, prokomentirali jesmo. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala, sjajni ste bili.